Možda ga neko otpljunuo ko ti, kopirate. Kopi kaste, a? Ono deda kući, SN-om poster u prirodnoj veličini ima, a? Ima li kakav parti u Čurugu? Ne znam, brate, nisam bio u Čurugu, ima mesec dana. Ja sam bio jučer, be. U Čurugu? Da. Jao, Miko, biraj gore dole. Gdje ideš, koji lane? Mid. Mid, feed, mid, feed, feed, mid. Jao, šta ovdje kurta, bit pametan. Dio kakvi soslepci, e ovaj ako kuka nekom zašto je bronza treba da ubriša lol, majke mi. A sad se, kladi, se kladimo ko će najviše da nafida ovu partiju. Ajde, ću spati. Rumble. Rumble. Dođite brate, desete da bacamo vamo mađije. E ajde mo samo Rumble ubijat. Koliko je skrno taj skin. Ja idem dobro. Dobar, a? Ovo je posjedio, brate, vidi bilo. A možemo planku voda sa V? Evo, Johnny Bravo dance, brate. SN, to je stara fora, brate, moraš nešto novo da izmisliš. Može jedan Johnny Bravo, a? Aha, šta ćemo? Iloj! Iloj, flash, zadnji flash. Mrtvaj, pusti Iloj, rumble. Iloj, lisin. Slina, ubi slinu, zakolji slinca. Back. E, izgin ćemo svi bjašti. Ma šta će da izginemo, vidi ovaj vama baca neku vutru. Kaka vutra? Baca lošu vutru. To si ti piti, jesu to posto ima vatre, a? Daj Mirko, ti si gore. Dobro, pa ja sam rekao su nid jebote. Pa kradeš na farm. Ja sam prvo gore. Ne, to se tako ne kaže. Ma šta se kaže? Ma šta se? A viš ti imamo trinket aktiv ovaj kao. Gdje ima to? A to je... Tu ću vamo ramble. Forge under! Ujebote. Dobro nisam tako ovo cool. Miko, se bijemo, Miko! Da, ajde. Bijemo se. Da. Ubi ga! Ubi ga, SN! Kak što krič? Pa SN me utrolo, onako je zaustavio auto tak, ti su svi da me ubijem. Ljiblenk, dođi da ukrademo altar, Ljiblenk. Misliš to? Ajde sad ćemo. Ma možeš ti sam, evo. Ajde, budi samo u pripravnosti ako me napadnu dušmani. To je fora prva. O jebe. Taranci. Neko ladno mu izbrisao, brate. Kad je napisao portu. Tarofi 100%, prvi šarak je popio, brate. On pije rakiju, a deli kuće. Od kad je prestao sa mnom da se druži, propao skroz. Samo rakiju, bre. Šta li pokušavaju? Napravit ću video za buildove, ne brini ništa, kakav moba fire. To je da za žene. Da buildeš, a? Da i buildujem, brate. A
Al ga spamuje Kim i YouTube, ako još jednom tvoju poruku vidim da se ponovila, banovan si, bret. Ripovan te. 10 ljudi ima i on spamuje, jeva, te lepo. Jao. Jao, jao. Miko, napred, Miko, umri, Miko. Sam fokusirao jednog, ubio bi. Nisi došao do gore, brate, imaš da... Evo me, stižem, vidi me. A sad stižeš. Stižem kad je najbolje. Šta ćeš sad na lane, brate, idi farm džungu. Ma uzimam ove što će da umru. Vidio kad vas hitam vraćam na ano, kad imam altara i nisam znao. Ima ništa, brat, a imam nula mani. Sad smo jači mnogo, mogli bi da se fajtamo. Ja se nego ubijam su. Naljutila. Ja Lisinu ovde. Ajde, može, kreni. Ili je tam? Sprema. Tu je. A Lisina ubijam onda. Ajde, ajde, ajde. A, joj, ja stegu. Možem sad na ovdje. Slow. Ubio se. Ma to, Minko. Svaka čast. E, sen, što ubioš jednog Rambo? Pa što će kad došao da umre, brate? Ukaži neki respekt, nemoj da ga ubiješ. E, Lisi na double kill. Kakav je to je bio? Ubi ga, nema on ult. Ovdje, ovdje, ovdje sam. E, ja. Pa je sen. Dolazi na, e, sen. A dobro, tu je tobe. Eto, eto. Supreme, koja ti se sezona najviše svidjela? Treća. Treća, a? Treća. Treća je bilo skroz cool. Tad sam najviše igrao. Lisi ne flash. Češ ti odletiti? Flashovo si li? Što, što si napravio to se? Ve ult, brate, na Lisina da ga završim i flashuje se. A ne, nego sad, malo prije, na mom lane, ne. A to misliš, ma to je čisto ono rekreativno. Rekreativno. Moram ići call, ja sam dođu do tepa je ovdje. Sad će srati. Ovaj kuko na challenger, a challenger najviše na feed-a. Ne, kak se najviše. To tako idem, viš kad umreš jedno više... Pa i bolje, sad će se okurčiti naš pa će više da umire. Mi će ovaj vidi stvarno boostan. A su glupi ovi klinci, brate, što misle da ti broj FPS-a odlučuje snagu kompa, brate. Jo, djeco, a ste glupavi nekad, brate. U nekom smislu i da, brate. Jooo! Hakove imaju, ali ne možemo ovo dobiti. Hekleri. Jel ima ovdje da se kupi Hydra? Mislim da nema. Hydra, ima, brate. Ovo ide na mene, brate. Stiže, Miko! Miko, moš ti to, moš ti to. Ma to mi, ma to, ulta. Draga deco, ni stream ni lol nema nike veze s ovih 60 fps-a, to je refresh rate monitora. Jednostavno monitor ne podržava, praktički podržava, ali ne prikazuje više od 60 fps-a. Vertical sync mi je upaljen. Znači kupite sad nov kompjuter i kupite samo neki bolji... A, imaju dva tureta. Ma nemaju dva, to se čini. Ajde ubijamo ih, ajde double kill. Gledaj sinerč sad, ajde.
Ajde, udari još jednom Q, molim te. Jednom Q još 6-7. Jebi ga, morao sam da bežim. To, dobro, dobro. Da si udario, da si udario Q jednom. Bio. Pa ti svaku tuku lisina, ne nju. A daj, kakve veze, samo si, još si bio mrtav, ne razmišljaš. Ne, mo, ne poslušaj me nekad, jebe. A ne seri. A šta ne seri, pa ozbiljno. Poslušaj me nekad. Ne seri. Samo Q, znači, više ovo tu, više ovo kao O i onda ima crticu, to, to stisneš. I kad to stisneš, ja bi dobio kill, bre. I ubio bi opust. Laž. Stiže, Miko. Možeš. Ovog vi i vuci. Može, Miko, može, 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 može. Kog bijemo, kog bijemo, kog bijemo? New, new bi sad, easy. Bravo, dobar new. Bravo. Double, double. No, možemo ovaj uzeti. Kao se zove, voltar. Oću, idem. Što se ono kao promašio, misliš da se flasha, ka? Ajde, ubij njega, brat. Vidi, dobar ulti bacio. Ena ulti. Nije to ena ulti, brat, to... Kasljao, sekunda. Ovo je next level ulti. Ovakav ena baš i ne bude toliko daleko, on malo bliži. Jel da? Ovdje neće. Ma da. Sad niko nije. Ajo... Timing. Kažu ti jesem da si cigan. A koji uvek? Ja ću ikad stigati. Stivovat ću. Uskoro, točka, kom. Kaže, može i 200 evra kamera. Sine, ne postoji kamera od 200 evra. Ne postoji. Pomešao si kameru i digitalni fotoaparat. Ju, bože. Portal Maca. Visin je ovdje, ali... Kaže lik, jel moguće da ovaj 303 line i dalje postoji? Ja sam se iščudio. Koga ćeš da bijemo, Miko? Ovo nije 303 line, sad viš. Ovo je Halloween 3 line. Eto, jedan kill za treba. Beyblade! Beyblade. Zavrti ga! Blade, blade. Pa da ubijemo Vile Mova, ajde. Lepi. Ajde, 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 kad si napao već. A znaš kako radi manji damage on tebi? Staneš ti skroz lijevo, ja skroz desno. Eh. Ajde, i kuši, ovo samo mora mene da bro koji stako. U sad jako lepo radi. Vidiš. Ne, vidiš. Pravi si challenger, brate. What the fuck with you? Aha, dobro. Eh, to nije ti ne pipno, jebate. Sad možeš dalje da me ideš, da farmaš. O da, svaka čast. Sad se nešto novo naučio, eto. To si mogao da staviš u LOL lekcije. Da udarate Valmova. Jedan je. Levo i jedan desno. Tako je. Hoću. Sljedeće LOL lekcije, kako udarati Valmova. I to ne bude 10 minuta video. E, znaš, ej, treba, aj sljedeći put idemo da tensujemo pored njega. Da tensuje s nama. Da priča, ajde maš. Da priča, da igra. Da priča. Rubble tamo traži djavola, brate, mogli bi ga klati. A sad će doći Lissin, ajde dođi i ti. Evo, stižu. Ajde, ajde sam skočio ovdje preko ovoga. Kako se zove? Brvna ovoga. Ajde, ubijamo Lissina. Ajoj, imaš ih sad. Ajoj, umro sam. Nis, nis. SS, SS. Jel tebi šutirao, jeste, a? Ovo je SS, brate. Gdje je SS? Aaaaaa! Ovaj outplayer sad je pustio. Ajde, triple kill, outplayer. Sad kad ga ubiju, gled sad. Dole, nemoj mi! Uuu, kakve si, brate! Ju, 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 ju. Ovo je ha. Ja, brate.
Ja sam imao 3000 golda, ne sam potrošio. Sve sam i hakir, no... Isuse, brz. Jaaa! Pola čovjek, pola nula. Uff. Ali ovi troluju, brata, svi se lože. Moramo ih malo pustiti na početku. Evo sad imam tryhard, a? Ja imam tryhard za publiku, a? Može, ajde, ako je za publiku, onda može. Ajde. Mislim, ne trebaš ti da baciš tryhard, ja ću da baciš. Ja sam već pokidao, meni dosta. Što sad i ti malo se pokažeš. Ja da se pokažu. Jan Johnny Bravo, a? Udali ovo volko tank. Jao Miku, šta radiš Miku? Pa Jan try hard. Jebo, pet. Ja vam upetam. To je sve tvoj! Vidi ga, vidi ga! To je skill, to je skill. Vidi ga, vidi ga, vidi ovoga se napudari, Q, Q! Eto, bravo, ja, pušteno. Poslušao je sada stisne Q, brate, i stisao je Q. A treba... Nema, ja samo mi kod sad slušam. Ali to ima delay, kužiš, trebam ti reći jedno par sekundi prije da stisneš Q. Morat ćeš sljedeći put da znaš. Da. Keep faith in yourself. Čuje se. Moraš da keepaš faith in yourself. A zašto si udario Q? Zašto nisi normalno takva Q? Uuuuh! Miku moj, a? Aha! Ok, I failed! Kako se mu se postro po faci? Koji place, a? Iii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 i
Evo ga, odustao je. Evo kakve su beda vjelali igrači. Nisu beda, brate, o, vidiš, dečko je pristojan. Nije kod pristojan, tijela. Da. Honored, brate. Honored. Tako treba da napišiš dečka, ne. Ja, SN. Moraš biti malo salty. Nemoj biti malo salty. Ja, ovdje nema onaj Dusk Blade, šta je već, brate. Da, tu mainstream, brate, salty da budiš. Ne mogu da glumim Zeda. Svi su gore, Minko. Next. To je triple kill onda je. Aha, ipak su ovdje. Svi su gore, a? Ajde, evo me dolazi. Evo, stiže me. Ajde, daj kriješim. Ajde, triple killer sam, idemo. Njega prvo. Aj, triple kill sa mene. A jebote, SN, pa triple kill! Nisi dobio ni jedan. Gdje niš taj kill da... Jo, ja ne vjerujem. Stvarno, SN. Štediš kill da laskitaš šampiona, bre. Nisam štedeo ništa, brate. Kako nisi, brate? Ja nisam od ti štedljivih. Pa vidio sam da štediš. Ma nisam te da. Lava se na troje par društva. Evo ja sam da se na healujem pa ću onda. Joj, vidi ovo. E, ajde neki izađe, brate. Evo bait, evo jedan challenger bait. On nam on može kod kugu. Idemo da plešemo za 15 sekundi kod ovog pauka. Jao, heal! Pa ne bi ga nemam shot, pa ja sam ovo brze uradio. Miko, spasi nas, Miko. Ja ni ne trebam, ni hibite mogu duzi. Pravam ti odri. Polako. Polako na vremenu, ne daj. Hoće lik da se bijemo, brate, došao umro. No.
Došao, umro, otišao. Tako da se prekine glavobolja, udari glavom malo u zid, u stvari ne glavom, ne, to ti neće pomoći. Šuti nogom najjače od 100 što možeš i onda te baš briga što te boli glava, boli se noga. Mika puko kol, a? Puko, a? Puko mu internet, sve puklo, u stvari rage quito. Ne može da podnese što je na feedu. Šta su ti challengeri, odmah rage quit. Da li vi rade valmova? Ne rade. A on je čekovo i sad ću ja da ga uradim. Ili ubijem njega, možda slađe da ubijem njega. Evi. Aaaa, udario sam pogrešno, jaaa. Kad ćeš da odigraš Caitlyn, ona mi je sad jako dosadna, ali baš jako. Kako tako kasno streamaš, Da prodam i da kupim ovo. Ovaj moj pot. Mada nemam nešto puno para. Što nisi zauzeo, a on nije sa mnom na Skype-u. Treba zauzim ovo. Skontaj kako vreme ide, kasnije tako gledalaca ima više, bude se brate, ustaju iz sna. Čuli da je stream live, ajde vidimo ovde su. Ajde ukrademo brate, jo. Jesu uzeli, nisu uzeli. Možda da ja uzem, a? Radimo poprilično brzo. Ovdje će ih pulovati. Ne, uzao sam, ali nisam stigu ulti da bacim. Evi ga, nema veze. Umri i on. Mika Fliver, ja bre. Neki se bude iz sna, a neki se vraćaju iz izlaska, brate. Skontali su da neće umočiti i onda se vrati iz izlaska. Mala otišla s drugim i onda, aj može i SN-a da gledam. Nada se, kad dođe kući desen streama. Koliko mi fali za ovo još? Još puno. Dolazim u BG utorak na sajam automobila, blago se tebi. Zašto ne koristiš Ghostblade? Zaboravim. Jednostavno je. Ovi se Garrot muvaju ovde negdje kod nas. Uhu, sad imam i duplo V-maxovano, gledaj, evo sad ću da poukam. A ovaj Miko ne planira da se vrati, a? Miko, izdajniče. Umočit će li keks u mleku? Ništa od umakanja, a?
Rip out player. Evo, iskoristio sam Ghost Blade, koji sam ja car. Ćeš da me dajvuješ, a? E, ne mogu im ništa kad su ovako zajedno. Ništa im ne mogu. Outplayer mi prebrzo rikne, brate, ne stigne ništa ni da pobaca. Mada ja sad imam baš puno golda. Da ne mogu da ih iskoristim. Ovo je lik jako glup, a mi ga ne vredi ni da ga ubijem. Moja prvi pentu je na 3. Jel ima neko da bana spamere? Počet ću ja da time auto je, majke mi, ovi neki baš smaraju. Šta bi sad mogu da kupim, a? Nešto da mogu preživim ovog. Ko je nafidan ovdje? Rumble, nemoguće. Kupim Hex Drinker. Da budem i Hexi Drinker. Ovaj smar, ovog ću time auto, a ti ne mogu više da te gledam, brate. Baš si smorio, ali baš. Outplayeru, brate, opet si gino, ja bre. Aj, ništa, ajde da predam. Odigram jedan custom i da spavam. Zašto ovako kasno stream? Pomože mi se, brate. Tako sam u mogućnosti.